Neće vam biti tako lako na izborima zato što narod je pametan. Narod zna i ko se bori, narod zna i ko radi. Narod zna i ko je pošten, narod zna i ko mu je obezbedio da konačno budemo poštovani, a ne unižavani svakoga dana i zna ko može da garantuje dobru budućnost. Tako da... Zna narod! E, ovo zna narod, to moraš da kažeš. Obavezno! Obavezno! Zašto? Zato što je pamet najbolje raspoređena stvar na svetu. Niko se do sada nije žalio da ima manje pameti, jel tako? I kad ti kažeš, zna narod, narod glup, ko će uskio, ma nema pojma, razvoj. A čim ti kažeš, zna narod, a pa da, ja znam, onda zna.